svakako je taj rok bitan zbog naplate kamate koja teče i koja je trenutno na visokom nivou i to nije povoljno za poreske obveznike, zato neka dođu na šalter da sravnjaju dugovanja. Kamata je trenutno 16,5%. To nije mala cifra. Nije malo, nažalost Narodna banka svakog meseca obračunava, znamo da je bila kriza i da je to uticalo na tu referentnu kamatnu stopu i ona se, eto, ima tendenciju rasta u poslednjih godinu dana. Mi smo zadovoljni trenutnom naplatom koja je negde oko 60%, što za fizička lica, što za pravna lica. Ovih dana je baš osetna naplata u našem budžetu. Građani su revnosni, uredno izmiruju svoje obaveze za one koji to, eto, iz nekih razloga ne mogu. Mogućnosti im ne dozvoljavaju. Svakako postoji reprogram, to je odlaganje duga na rate. Samo je potrebno da se javi lokalnoj poreskoj administraciji i podnesu zahtev za odlaganje. Svemu se dogovaramo o načinu, znači, plaćanja tih obaveza.